Aleksandra Dabić iz Grocke i Natalija Joksimović iz Beograda. Kreće prva Aleksandra u timu Viki Miljković, pesma Bato Kaliopi. Ovde Aleksandrina ćerka Helena. I sjedi dok si tu, ne idi nikud jer nisam baš pri snu. Malo je mjesta, ipak ostani rođeni. Ni bog ni vino ne mogu baš sve. Uvijek će biti onako kako je. Nekom će suze, a nekom biseri. Veruj mi, rođeni. Bato, htjela sam letjeti. Bato, krila mi u zemlji. Bato, mogla sam voljeti. Bato, sve su mi moje uzeli. A bato, htjela sam letjeti. A bato, krila mi slomili. A bato, mogla sam voljeti. Dobro, hvala, čuli smo Aleksandru Dabić iz Grocke, sada Natalija Joksimović iz Beograda, ima 18 godina, ista nam je tuga, Mira Škorić. Ovde su dve drugarice i Natalina sestra, tako? Kako se zoveš ti? Jana. Jana, lepo. Natalija, ti ima Jelena Karlevuša. Čujem kako plačeš uvek kada plačem ja. Da teško dišeš kad mi fali vazduha. Bravo. Čujem da ti jutra ko i meni ne sviću. Možda u tom mraku srca nam se pronađu. Ista nam je tuga, isto nam je sve. Znaš da isti se tuga, ista sudbina, patit ćemo to. Ti za njom, a za tobom ja. Pretpostavljam da vam je rekla da je radila sa Mirom ove pesme. Vežbala? Koliko su potrošili časova? Potrošili ste dosta vremena, prvo ovo je Mirina pesma, tako da moralo je da se radi dosta, naravno. Da, nije, mislim, ovo je sad već visok krug, sve se gleda. Znate i sami da je ono, baš napeto, kao i ovoj sobi ovde, sve neke emocije izađu onako na površinu. Tobom ja. Hvala Natalija, izlazimo iz njene prve pesme, za sada jedan glas u igri Ane Bekut za Aleksandru, Aleksandra je tu pored, na sceni, peva pesmu Neću, Tijene Dapčević, druga pesma, tu je Helena, imala je malu povredu sa rukom, ali stoički to izdržava. Neću da sam napičena kao druge sve, neću silikone, guzicu od plastike, neću se kao da sam pari. Što si puko bro, neću da me coli čina ribu naprave, neću da me pilku snoji radi zabave.
tri glasa za mamu? Mama baš uživa na sceni, a? Da. Neću! Neću da mi nepismeni pišu pravila. Neću da me džiber kao lutku navija. Neću da mi glume neke ljude poslovne. Oni koji nemaju ni četiri osnovne. Neću da mi valjaju stvari kradene. Neću da mi Italiju kino za mene. Neću da mi pare u dekolte trpaju. Oni što si rodinji. Idemo dalje. Ponovo Natalija Joksimović iz Beograda. Poludelo srce. Zlata Petrović, druga pesma. Da vidimo kako je to Natalija pripremila u zlatinu pesmu. Veselo. Opa! I sestra i drugarica igraju malo lagano. Broj glasova, desno krilo od Milijana, desno svi glasali za oba. Sad je, evo Jana dala glas. Za sad Marija Nikome Bosanac za broj 1. Trenutno evo, 5-4 je. Detalji odlučuju. Naravno. Vi ne znate više... ne znate više gde da gledate ovde, jel? Prelilo se srce moje, raspuklo od sreće. Jer prestati da te voli, sam nikada neće. Prelilo se srce moje, raspuklo sreće. Jer prestati da te voli, znam nikada neće. Poludelo srce, kako da se smirim. Od ljubavi lude, ne mogu da živim. Poludelo srce, kako da se smirim. Od ljubavi lude, ne mogu da živim. Ajmo da vidimo sa situaciju, imamo 5-5-5-5. 6-6! Čekali da vidimo 6-6. Da li dve šestice ili jedna odlučujuća. Ipak je na kraju Marija dala glas i jednoj i drugoj devici, naravno Aleksandra Dabić, Grocka, Natalija Joksimović, Beograd. Devojke, bile ste sjajne, to i upravo ovi glasovi govore. Ali... počinje tek glasanje, ono drugo. Joj. Šta sad? Joj, dobro, gasite ovaj taster. Vaše metrike na nogama, to vidite i same. I, da li, i Violeta i Jelena prate situaciju. Dobro, kolege, pazite mi... sada šta radite. Kolege znaju koliko sam ja uvek bila na njihovoj strani. I ja glasala za njihove kandidate. U najtežim životnim trenucima bila svi prva koja nam slala noga. Svi znaju koliko ja budem fan, glasam za svakog od vaših kandidata. Tako ne da, da kopiraš. Mislite šta ćete. Violeta, ne bi da kopiraš. Nađi svoj način da se šliftaš. Ja ću ja ovaj direktan ljubav. Jelena! Ali Jelena je, deco moja, mislim, gledalcima kažem, ona je stvarno u pravu ovog puta. Da, je pravo. Nemoj da se ljutiš. Ja! Jel Jelena isključila... Pa ti ćeš uvek stati na njegu... Jel otpratila Maju Šerifović na Instagramu? Jel je otpratila? Zašto? Jel rekla Bosancu da je seljačina? Jel rekla? Jel rekla Miliju šta će u ovom šovu? Jel rekla? Ona je stvar... E pa sad vi vidite za koga ćete... Dobro sam se podsjetio. Grlim te, ljubim te, postavljam tvoje slike, Bosanac. Jel rekla za Anu da je u klimaksu? Jel rekla, rekla je. Rekla za Snežanu Đurišić. Rekla je kompliment. Rekla je da si masnik harmonika. Kompliment, Bosanac. Da? Bosanac? Rekla je za Snežanu. Šta je rekla za mene, Saša? Rekla je jednom da si jedna jako divna dama. Mislim u klimaksu, da. Da. Naravno, najdivnija. Šta je loše? Šta pričaš, bre ti? Biti u klimaksu je isto... Ja rekla da si u klimaksu. Isto kao i... Prema tome, Viki, upravo je Jelena, nemoj da se... Da, da, da. Ja sam samo rekla da imaš...
da imaš, da izgledaš kao Kim Kardashian kad se okreneš. Još to lažeš, Jelena, kad si to rekla? To je jesi, jesi, to si rekla. I ja to volim. I imaš. Jer ti to voliš. Ja volim. I ja to imam. I ja to volim. Ana, klimaks ili pubertet isto mu dođe. Dobro! Za razliku od nekih koji nemaju. Ne, ali nema veze s kandidatima. Ovde je sada, ovde je sada stvarno napeto. Jedna od ove dve devojke će ipak potpisati ugovor. A druga će morati da ide u baraž. Ovo je stvarno teško, ja verujte mi. Ne, ali stvarno šta mi... Ja ne bih volao da sam na vašem mestu. Pa šta radite? Idemo, tri, četiri, sad! Aleksandra Dabić. Aleksandra Dabić. 5-1 za devojku iz Grodske. Bravo, čestitamo, potpisuješ ugovor. Po tebi najbolji. Nemam reći. Čuti ti šta ne mradovi jedni, znači neću da govorim na poliču. Ne očekujte leko. Mene da se ne očekujte. Ne očekujte. A mi više niko te potpisuje. I Violeta i tako predstavnika. Evo njenog pravog lica. A meni hvala ništa. Vidite kako je postojao. Kompozitor najvećih hitova, bre, na Balkanu. Meni je bitan njegov glas. Šta će počavati? Ovo je glas. Mili je direktor produkcije, ne novi, bre. Devojko, tebi je direktor glasa. Pa zato nije izlogud. Hvala, direktor. Zato nije vaš izlogud. Jao, Bože. E, ne, šala na stranu. Ja lično mislim. Da, da, da. Prve pesme su, ali prve pesme su, samo moment, prve pesme i kod jedne i kod druge kandidatkinje su bile stvarno da... Meni je presudila druga pesma. Druga, tačno, sad sam teo kažem. Ali sad reci šta smo mi htjeli da kažemo. Molim? Sad reci šta smo htjeli. Kod druge pesme ste presudili, mislim, obe kandidatkinje su super. Ne, ona je ovo vozila, ona vozu pesmu baš kako treba. Odlične su bile obe. Meni je bila bolja kandidatkinja broj, jedan ubedljivija, malo mi je druga pesma kandidatkinja broj, prvo bi je bila iznenađenje, okej, zato što htjeli ste nešto drugo i okej si ti plivala u tome, ali te dobila, pevaju se dve pesme. Za nas jako težak duel, stvarno... Stvarno ste obe fantastične, ali eto, prevagnula je kandidatkinja broj 1. Ne mislim da će biti problem i sa tobom u baražu, sa srećom. E, nemojte to da im pričate, ne mislite. Vidit ćete ko sve ide u baraž, pa ću da vas pitam ko treba da prođe. Pa to ćeš ti da odlučiš. To ćeš ti da rešiš. To ćeš ti da rešiš. Da li ide, da li ide. Evo ovako. Aleksandra Dabić. Sam uzima. Dobre reče. Bila si i u prvoj i drugoj fantastično. Jeste. Hvala vam. Načto u drugoj neću. To je imperativ. I ti si ga izgovorila na pravi način kako ostavlja utisak. Sve drugo, nabrajalica, sve je moglo i da... Drugo, ti si starija dosta od ove naše dvojčice. Tako da je to negdje presudilo i dao sam u preglasavanju glas. Što se tiče druge kandidatkinje. Vidi ovako, dušo moja, ti si fantastična. A zašto? Hvala. U prvoj pjesmi si pokazala kao da imaš 36 godina kako se pjeva. Druga pjesma je potpuni promašaj, bez trilera dovoljno, bez ukrasa dovoljno, suviše naivno, lijep pokušaj. To će ti treba za tezge, ali ti nisi taj šmek polude, nema to, nego poludelo srce, tako gotovo. Ja čujem kao masni harmonikaš, čujem taj triler i to ne može kod čika Bosanca ili dede Bosanca proći tako lako, jer to je meni ko kad mi neko zabije iglu u uho. Ali si, boja glasa, način interpretacije, prezreo u prvoj pjesmi. Bravo, čestitam ti. I nemoj biti tužna što ćeš se boriti u baražu. Mlada si, pa kako god da bude. Pa nije baš kako god. Nije kako god bude. Za nju nije kako god. Ja mislim da je Čika Bosanče, stvarno ste ovo rekli i mislim da je ovo mišljenje svih članova žirija, tu nema govora. Jelena, ajde da čujem te. Ne daš mi da kažem. Nema potrebe, ovde je jasno. Nešto važno, ko Viki i Jelene. Jasno. Molim te. Kaži. Nevoljno sam glasao za kandidatkinju broj 1. Neće, nemoj da se vadiš sad. Jer mi Viki više ne odgovara na poruke. A Jelena je počela da mi odgovara na poruke. Znaš kada ćeš da dobiješ više odgovora? Sad ja zbog ovoga
Viki Miljković, više neću od Jelene dobijati poruke, ti si me ukinula. Trebao ti da razmišljaš o tome. Šta? Ne, kad ne, sam te vidi, ukinula, šta ne, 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 pričaš, to ćemo razgovarati posebno ti i ja. Ja sam žena Jelena, poslu, šta Jelena, radim, ja se tebi stvarno izvinjam, da ali realno, druga dobre, pesma je presrdila. Sad će Jelena... Viki, prvo, da ti prvo, ne, da čujemo prvo Viki. Obe su bile fantastične. Ja ću sada da govorim samo o Aleksandri. Nema ti potrebe. Si bila ovaj, i u jednoj i u drugoj pesmi savršena, ali dobro. Neću bre je zakucala. Bravo. Hvala. Dobro. Jelena, da li ti znaš da si ti sa onom tvojom vakcinacijom dobro. Napravila takvu pometnju? Ali ko zna šta su je dali u toj vakcini? Ja nemoj sam da se pitala. Sada vadiš, pošto dobila si je... malo pre uticao ne, ne, ne. Na glasanje žirija. Ona je dobila Ludomil, ne znaš. Da, da, verovatno, je dobila Ludomil. Da, da, da. Pošto sam videla da... Tako dešavaju se neke čudne stvari kod nje, ne, kako ja, je dobila vakcinu. Ne, ne, to stvar, nije stvar zezanja, nije tema za zezanje. Ja sam dobila Pfizer vakcinu i... Kao i svi stariji ljudi. Kao i svi stariji. Da, tako je. Ja sam dobila Pfizer. Dobili uglavnom kinesku, ali evo ja sam izabrala Pfizer. Poenta je da u Srbiji možemo da izaberemo vakcinu. I čak i da dobijete pare za to, nevjerovatno. Ja nisam dobila pare, vakcinisala sam se za dž. Pošto smo svi vakcinisani... Pa dobro, ovi malo ozbiljnije dobijem. Pošto smo svi vakcinisani, ja predlažem da sledeću emisiju skinemo ove pregrade... Masala, konačno, umrećemo u ovoj plastici ovdje. Ne, nemoj, molim te. Ne, ali pakao nam je plastika. Izvoli, Jelena, izvoli. Ali vezano za vakcinaciju, hoću da kažem da smo ima, evo, iz nekog neverovatnog razloga, slike mene kako se vakcinišem su obišle čitav svet i Srbija je u jednom jako lepom pozitivnom marketingu obišla svet, čini mi se, po prvi put na taj način i eto, drago mi je što sam deo toga. Kao što sam rekla, ništa nije bolelo i nemam nikakve nus pojave i pozivam sve da se vakcinišu, naravno, Jelena, ako već to nisi zaštila. Da li je bolela? Nije bolelo, nikog vakcina nije bolela. Ja sam se plašila igle. Pa ne, ali hoću da kažem, i apelujemo sa ovog mesta u ime cele gram produkcije, žirija, kandidata, svi, vakcinišite se da završimo ovo ludilo večer. Ali samo apelujemo, ne, niko nije primoran, je li tako? Tako je. Evo ovako, Aleksandra, jedno pitanje za tebe. Jako si bila dobra, čestitam. Hvala. Ti imaš 34 godine. Jako dobro pevaš, fantastičan scenski nastup, emocija, energija i tako dalje. Koji je problem? Da li si snimila neku pesmu, inače? Yes. Snimila si kao... 7 pesama. Ok, šta je problem da ti već nisi naš kolega po uspehu, po... Nije bila u Grandu. Tako je. Da li je ovo prvi put da se takmičiš? Da, prvi put u Grandu. U Grandu, da. Prvi put je u Grand produkciji. Pošto je meni neshvatljivo da neko ko ima takvo ponašanje, pevanje i tako dalje, da nije... Ovaj... Pa evo, kažem ti, nije bilo... Sad će biti! Sad će biti! Sad će biti! Nije dobila pravu pesmu, to je razlog. Verujte mi da ne znam, ali ne osvrćem se iza sebe i gledam samo napred. Tako. Dobro, bravo. Što se tiče moje kandidatkinje, Natalija, sa samo 18 godina, pevala si prvu pesmu, onako da sam se ja kompletno naježila. Fantastična pesma, Mire Škori. Mislim, Mira kada peva tu pesmu, strašna je pesma. Ali sa 18 godina tako doneti tu pesmu, ja, evo, jedan aplauz za tebe. Bravo. Jeste, mnogo si slatka, da znaš. I nemoj da plačeš, zaslužila si aplauz 18 godina. To su suze radosnice, mi ne plačemo. Ona je borac, to se vidi. Ona je borac, ona nema za nju zime. Pa šta se smeješ? Mi ne plaćemo. Mi ne plaćemo iz drugih razloga, pa sve od sreće. Pa zato se smeješ, da nas da ciljaš. Ne volim kad se plače, odmah mi se digne kosa na glavu. Sve od sreće. Nema suza, sve je super. Nešto da dodate, da kažete, Natalija, želiš? Pa ja... Čestitam. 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 Dobro, lepo, pošteno, mlade godine, sve je to jasno. Emocije su nadvladale u ovom trenutku i pozitivne. To je ono što je najvažnije i samo u pozitivi. I nastavljamo prema tome nove pesme, poznati kandidati, da vidimo ko ide direktno, ko u baraž, a ko kući. To je to.